poželjno je da se uradi na vreme, možda imate informaciju da unazad od nekoliko dana na nivou Srbije ima preko 350 obolelih od maligogije. To je nešto što nam se nije ranije događalo. U Pirotu za sada još uvek nema zabeleženog nijednog slučaja i, kažem, godinama unazad je naš obuhvat vakcinama bio izuzetno visok i mi smo bili zadovoljni. I to je, u stvari, znak da se ne očekuje epidemija u jednoj sredini ako vi imate zaštićenu populaciju 98,9%. E sad su tu neki problemi druge vrste, a to je novo pridošli. Kao što imamo izbjeglice, prognane sa Kosova, ranije smo imali iz drugih nekih susednih republika. I mnogo bitnije je da pronađemo takvu decu, da ona postoje, da ona žive na našoj teritoriji i da njih zaštitimo, jer oni obično dođu kao totalno nezaštićeni, jer su i ove epidemije malih boginja i pre dve i pre pet godina u stvari bile importovane iz Bosne i Hercegovine ili sa Kosova. Tako da se trudimo da u saradnji sa patronažnom službom, sa medijatorkom, i tu decu pronađemo i da uspešno i tu završimo vakcinaciju. Problemi koji su se javljali su se, znači, zato što je tu došlo do lošeg snabdevanja, neredovnog snabdevanja vakcinama i što se podelilo to na one koji su kupovali pentaksim, znači petovalentnu ili Infarix, petovalentnu vakcinu, zato što su oni to želeli, i deca koje smo mi kao njihovi izabrani lekari savjetovali da moraju, da bi trebalo, poželjno je da se vakcinišu, zato što je u razvoju dece bilo nekih zdravstvenih problema. To je tako bilo u početku. Sada je država donela zakon da sva deca treba, rođena 1. novembra prošle godine na ovamo, da se vakcinišu, pa su se onda javili problemi, dete rođeno dan pre toga sa ogromnim zdravstvenim problemima, nije ulazilo u tu grupu, nego roditelj treba da kupi. Još veći problem se javio zato što nigde nije moglo da se nađe da kupi petovalentna vakcina. Tako da, male neprijatnosti koje smo doživljavali sa roditeljima su, eto, te vrste. I onda je vlada donela, znači, i ministarstvo odluku da sva deca imaju pravo da nastave sa petovalentnom vakcinom. Znači, to ne znači da moraju da nastave. Deca koja su počela naše vakcine, tako i zovemo naše, vakcine s kojima raspolažemo, znači ovde i tu se nabavljaju u našoj državi, mogu da nastave revakcinu sa tim istim. Ali mogu da nastave, jer po zakonu imaju pravo i sa petovalentnom, ako to roditelji žele. Mislim da to treba da bude ipak stvar izabranog lekara ili pedijatar taj koji vodi i posmatra dete i ima uvid u njegovo zdravstveno stanje od rođenja pa nadalje, i on je taj koji može vrlo kritično da odredi da li dete ipak treba pentaksimum da se revakciniše ili je dovoljno da primi našu dozu. Roditelji, koliko god da su, što se tiče vakcinacije, obrazovani, koliko god da imaju iskustva sa tim, ipak imaju manje znanja od izabranog pedijatra, jer na internetu možete da pročitate informacije koje nisu do kraja tačne ili da ih pogrešno protumačite u datom momentu.